vi radite je jedna vrsta institucionalnog nasilja. Znači, ovo što odbijate predloge opozicije. Ono o čemu posebno želim da govorim, a takođe se tiče nasilja, opet se ne držite tačke, gospodin. A nije na dnevnom redu ovde, je slučaj napada na mog kolegu, aktivistu omladina Narodnog pokreta Srbije u Kovačici, Martina Tornjaša. Smem o tome da govorim? U Šornišu da. Slobodno. To vam se dopada da govorim. Da. Ja posle vas, molim vas. Jedva čekate tu temu, jel da? Pa ima veze pravni poslovi, advokati. A to na dnevnom redu, ali nema veze što je. Ima veze sa pravnim poslovima, advokatima i tako dalje. Možda će nekome trebati advokat. Ne može, šalim se, naravno da ne može. Ali ja ću pričati. Nije na dnevnom redu Martina Tornjaša, predstavnika omladine Narodnog pokreta Srbije u Kovačici, 30. novembra napao vaš ovde prisutni odbornik Ognjen Marić. Svetli primjer omladine Srpske napredne stranke, bez ikakvog razloga, dok je sasvim mirno išao prema toaletu kafića Kul u Kovačici. Na snimku koji je procurio u javnost, a vrlo je problematično ko je to pustio, ko je to dozvolio i ko je to objavio, a to će sve biti tuženo i prijavljeno i bit će rešeno sudskim putem. Smej se, Ognjene, smej se, neće ti biti tako smiješno. To je deo istražnog postupka, znači postupak je u toku, prijavljeno je tužilaštvu, a neko, da li vlasnik kafića ili neko iz policije ili neko vaš to objavljuje na društvenim mrežama i ponovo izlaže osobu retraumatizaciji. Znači, to namerno na snimku udara ramenom Martina, iako ovaj samo prolazi pored njega, a onda mu usred kafića, gde je bilo ljudi koji se ne vide na tom konkretnom snimku, ali su bili u ovom drugom i tekako, gde mu udara šamar iz čistog mira i ljudi su to videli. Da li je to vaš način da se disciplinuju politički protivnici, po vašem mišljenju? Ja vidim da je vama ovo jako zabavno. Jeste, jel da? Da čitam dalje. Primer kako SNS vaspitava svoju omladinu. I nije dovoljno to javno poniženje i to nasilje, makar bio i šamar i guranje, koje je Martin doživeo, zbog kojega je imao zaista zdravstvene tegobe, posebno veliku uznemiranost, ubrzano lupanje srca, visok pritisak, posle hitne pomoći je zaista završio u Pančevačkoj bolnici, vi se smejete i dalje, već ste kršeći zakon javno okačili snimak koji je deo dokaznog materijala u istražnom postupku sa željom da utičete na javnost i predstavite ovaj događaj kao sprdnju. Nakon čega je Martin ponovo posle tog snimka završio u hitnoj pomoći, zbog čega ćete takođe odgovarati, zbog ponovljenog visokog pritiska, lupanja srca i bolova u grudima. Videli smo komentare vaših najviših i najuglednijih lokalnih predstavnika u kojima se javno izrugujete žrtvi ovog incidenta, ali i pojedini sugrađani nisu bili zadovoljni baš jačinom udarca konkretnog, nego su očekivali da mu je, ne znam, slomio vilicu ili razbio glavu, pošto vaše pristalice to imaju običaj da rade. Znači, nije mu otvorio lobanju, nije mu slomio ruku, nogu, nije ga ubio, ne daj Bože, onda bi to možda bio razlog da mi kao odbor reagujemo. Da vam odgovorimo ovde javno na te skandalozne izjave, gospodin Steljan Balan, on redovno komentariše, on se posebno oduševljava takvim objavama. To što ste vi nasiljem, dragi moji, došli na vlast, što ste terali ljude na kolenima da vam glasaju, što ste odvodili ljude na nepoznate lokacije, da ih tamo držite kao taoce, da slučajno ne bi promenili mišljenje, što je vama normalno stanje nasilje u Ćacilendu i pojava koje ste zaveli svuda gde god ste se pojavili, u svim institucijama, vidimo i ovde, šta vam se sviđa odobrite, šta vam se ne sviđa ne može, u svim opštinama i gradovima, u celoj zemlji, to, ljudi moji, ne znači da je to i normalno. Ako je za vas tamo u Ćacilendu, gde često boravite, najnormalnija stvar, da kad prolazite pored nekoga, iz čistog mira se zaletite na njega i lupite mu šamar, na sred prostorija. Evo zamislite sad Bor, recimo, evo vama ću se obratiti. Prolazim ja do govornice i dođem i ovako vas zavalim šamarom, onako iz ljubavi, iz prijateljstva. Biste voljeli to? Bi vam bilo drago? Ja to razumem, da je vama to normalno, ali mi, normalni ljudi, ne želimo da naša Kovačica postane Ćacilend.
Niste navikli i tako ste i došli na vlast i prije nego što ste došli, pa neki vaši predstavnici su skidali ljude gole i vukli ih kolima po debeljači putem. Jel vama to normalno? I gde su ti ljudi sada? Pljačkaju evangelističku crkvu o kome se ne zna ništa o tom događaju. Gde su ti novci sada od te pljačke? Jer se zna ko je tu radio? Ne, vi ste ponosni kad predstavnik, odbornik vaš iz Srpske napredne stranke sedi, evo ga ovde i dalje niste ga smenili od sramote i od onoga kako predstavlja vašu stranku. Znači, vama je to za ponos, a smešno je ovo što je dečko povredio, što je završio hitno i u bolnici. Koji je onda vaš problem sa tim da mi jesmo reagovali na incident i uvek ćemo reagovati na najmanji nagoveštaj nasilno, da ćemo svaki put najoštrije reagovati na svaki i najmanji nagoveštaj nasilja s vaše strane i naravno da će naši narodni poslanici o tome govoriti na sednicama Narodne skupštine, ali i u medijima i na svakom mestu, kao i mi ovde, sve dok ne budete odgovarali za svako nasilje za koje ste vi i vaši podanici učinili svakom čoveku, bilo da je u pitanju udarac, pretnja, ucena, politički otkaz, uterivanje u autobuse na mitinge SNS-a, sigurni i kapilarni glasovi, slikanje istih, krađe izbora, sve što ste radili i što radite posljednju deceniju. Hvala lepo. Gospodin Lukić, pošto ste govorili nešto što se ne tiče druge tačke dnevnog reda, više nećete dobiti reč. Samo niste svi